Informacija o početku izrade strategije upravljanja mineralnim i drugim geološkim resursima Srbije od 2025. do 2040. prošla je skoro nezapaženo u javnosti, a priča o njoj podsjeća na bajku o Snežani sedam patuljaka. Napisao je u nedavno objavljenom tekstu diplomirani inženjer geologije Aca Udicki, gost otvorenog ekrana, aludirajući njime na položaj i mala primanja rudara u našoj zemlji. Tehnologija je manje više svuda podzemna tehnologija eksploatacije ista. I slična, nije ista, sve se razlikuje od rude do rude, ali manje više je slična i nema tu. A ovi rudari imaju smešno male plate, na primer. To je neverovatno. To i treba i u toj strategiji da se kaže. Da moraju da budu plate, svetske plate. Jer oni proizvode naročito ove berzanske robe, metale koje se prodaju i nafta. Oni prodaju po svetskim cenama, a naše plate dobijaju. Pa kako? Prema važećem zakonu, vrednost mineralnih sirovina ili drugih geoloških resursa utvrđuje vlada svake druge godine na osnovu njihove tržišne vrednosti, iako se tržišna cena ruda svakodnevno utvrđuje na međunarodnim berzama, što je i obračunski neprihvatljivo, smatra Udicki. Ko je zadužen da prati dve godine u ministarstvu, da prati prosečnu cenu rude i da kaže da prosečna cena rude u prethodnom periodu, dve godine, ne ni obračunska, završni računi svakoj firme se sa 31. do 28. februara moraju da se predaju. Kako ti možeš dve godine? Onda da je rekao 31. decembra se određuje da bi ovaj mogao da zna kako da obračuna svoje, ono što mora prema državi. Ne, svake dve godine. Ako projekat Jadar bude realizovan, Srbija bi mogla dostići prihode i životni standard građana Norveške, nedavno je izjavila predsjednica Narodne skupštine Ana Brnabić. Za razliku od Norveške, međutim, koja za sebe zadržava između 27 i 78% ukupne vrednosti proizvedene nafte i gasa, u našoj zemlji je rudna renta za ugalj od 3 do 5% do 7% za naftu i gas. Odredbe zakona prepisane su iz starih zakona iz vremena socijalističkog samoupravljanja, kojima osim toga nedostaje i ekološki aspekt, tvrdi Udicki. Zakon, onaj dok je bio posebni zakon o geologiji i rudarstvu, do 2011. oni su važili od 1995. A pravilnici po kojima se vrši istraživanje i eksploatacija, za naftu je od 1987. godine, za vode i čvrste mineralne sirovine i 79. I tamo se često spominjaju, znate šta je OUR? Organizacija udruženog rada, to je socijalističko samoupravljanje. U svakom od tih pravilnika koji nam diktiraju overu rezervi, ovo ono što se poziva zakon, stoji OUR i moraju to i to. U 2-3 člana, OUR. I u direktivi za istraživanje i proizvodnju nafte i gasa Evropske unije još iz 1994. godine, koja nije menjana, stoji da država nad njima zadržava suverenitet i suverena prava planiranja, a ova pravila važe i za bakar, zlato i ostale rude, te također određuje pravila planiranja i eksploatacije koju ima pravo da zabrani i za koju određuje tehnički nadzor, naveo je Udicki. U interesu eksploatacije postojećih rudnika potrebno je hitno, smatra on, usvojiti predloge zakona o tehničkom nadzoru, koncesionim istraživanjima i koncesionim naknadama, među kojima i rudna renta, jer da su oni primenjeni prošle godine, Srbija bi, kako je rekao, imala dodatni prihod od 2 milijarde dolara, što je polovina prihoda rudarskih kompanija. I sva rješenja su prilagođena pravilnicima, zakonska tim pravilnicima, umjesto da bude obrnuto. Normalno u to vreme se o ekologiji nije vodilo računa, ne samo u Srbiji i tadašnjoj SFRJ, nego u celom svetu. Sada kada bi se ti isti pravilnici, one u tehničkom pogledu, su korektni, po meni manje više korektni, možda se popravi, ali njima fali ekološki aspekt. Da zaključimo, nema ništa od Norveške, ako ostanemo na 3% umjesto na 78%. Neka bude 55% kao u arapskim zemljama. Prosek arapskih zemalja isto po tom ima
publikacija gde se vidi kako 84 zemlje sveta, gde se vidi kako raspodeljuju taj novac od prodajne cene, baš i briga za troškove. Ti možda nadvidaš troškove pa da ti država pogriva gubitke, ako hoćeš, mislim. Da. Prodajna cena, ti tvoje troškove radiš šta hoćeš i kako hoćeš. I zbog toga je neophodno uraditi, ponavljam, usvojiti i realizovati ta tri zakona o koncesionim istraživanjima i eksploataciji, o koncesionim naknadama i o tehničkom nadzoru investitora koje vrši koncesijone istraživanja i eksploataciju rudnog blaga, ajde da ga nazovemo tako, pošto to jeste. Može li se ovo menjati u budućnosti nekim drugačijim ugovorima? Evo, ovo posebno za... Nemamo mi ugovore sa investitorima. Jer postoje međudržavni ugovori. A sa investitorima, sa Zijinom, sa NIS-om nemaš ugovora. Samo rešenja. O eksploataciji nema ugovora. To znači da se ne može menjati? Šta? Pa može, svaki ugovor, isto ustav kaže, svi međudržavni ugovori moraju da budu, član 16, svi moraju da budu u skladu sa ustavom. Znači, ako u ugovoru sa Kinom ili Rusijom stoji da ne stoji koncesija, znači mora da se promeni i ovo će biti predlog sam, ta tri zakona koje sam ja uglavnom uradio, sa tehničke strane pravnici i kolege su pomogli da se obliču u pravnom obliku i da se deponuje posle u Skupštini Srbije. On je baziran na modelu koji prepoznaju Rusija i Kina i primenjuju svoje teritorije za naftu. Oni primenjuju. U toj publikaciji se tačno vidi. Ali zašto mi to nećemo da uradimo? Ne mogu da kažu da oni ne znaju šta je to. Stoji da znaju i da koriste na svojoj teritoriji. Znači, neće biti iznenađeni. Možda će biti iznenađeni ako kažemo moraš i kod nas, a ovako da ne znaju šta je to, ovako prave se blesavi. Zašto? Mi smo neuka stranka, ne znamo ništa, ni o čemu. I oni su došli da nas spasu, da ostanemo bez pijeće vode. Kad ste sad spomenuli pijaću vodu, osvrnut ćemo se kasnije malo i na taj problem, ali koje bi bile prednosti koncesionog modela za istraživanje i eksploataciju rudnog blaga, znači, osim tog profita? Pa, država ima pravo da učestvuje u planiranju. Može da kaže, ne možeš sad Zijinu da kaže, ne možeš da proizvodiš toliko, na primjer, iz čukar u peki. Evo imam podatak, na primjer, iz decembra 22. godine, u odnosu na decembar 21. godine, proizvodnja metala je povećena za 232,5% u odnosu na decembar prethodne godine. Znači, preterana je eksploatacija. Pa da, isto. 232%. Tada je krajem 21. godine pušten u rad rudnik Čukar u Peki. Da. Taj takozvani zeleni rudnik, koliko je zelen, ne znam, ali ajde. I oni to proizvode nemilosrdno. Ove što crpe naftu nemilosrdno, ovi crpe što pre. Zašto to rade? Moja pretpostavka. Što više da izvuku, dok se Srbija i Srbija ne osvesti da može to da uradi, da im kontroliše planove godišnje proizvodnje, da im kontroliše dnevnu proizvodnju, mesečnu, tehnički nadzor nad njima, da ne mogu da se ponašaju tako kako se ponašaju, da ministri idu da mole njih, nego oni dolaze kod ministra, bilo kog, predsednika opštine, a ne da jedva čeka predsednik, da mora da ode nešto da ga moli. Zadnje, ovaj može da ga spreči, da obavlja svoju delatnost, a onda će odgovarati svom poslovodstvu. Sad se opet vraćamo na ono da je Srbija rudarska kolonija. Pa da, jeste. Sad, neće biti već, jeste, samo nismo obavešteni. Evo, večeras gledaoci koji nas gledaju su mogli da razumeju da izgleda da jesmo. Osvrnut ćemo se zaista i na problem nedostatka čiste pijaće vode u Vojvodini. Kad ste već to spomenuli, ovo je dugogodišnji problem. Mi sada imamo generacija odraslih ljudi, na primjer u Zrenjaninu, koji se ne sećaju da su popili vodu sa slavine za svog života kod svoje kuće.
osim prečistača ili filtera, bilo bi neophodno da sva naselja budu pokrivena kanalizacionom mrežom, a nisu. Imali šanse da se ovo reši u nekoj skorijoj budućnosti, imajući u vidu sve ovo o čemu smo i govorili? Pa, evo, na primer, isto su urađene još dva zakona, istom paketu, i deo koncesionih naknada treba da se koristi za to predviđeno. Za prečistače otpadnih voda i prečistače vazduha. Znači, da bi prečišćavao otpadne vode, moraš da imaš dobru kanalizacijnu mrežu. Znači, sve to može da se upakuje. Zamisli sad da, na primer, trećina je predviđena po tom zakonu o koncesionim istraživanju, trećina svih koncesionih naknada da ide za prečistače otpadnih voda prema ovoj proceni za 2023. godinu, to je 700 miliona dolara bi ostalo Srbiji za rešavanje prečišćavanja otpadnih voda, između ostalog i kanalizacije. Moraš da napraviš kanalizaciju, nećeš napraviti prečistač, nemaš šta da priključiš na njega, na taj prečistač. A onda trećina predviđena od tih naknadi da ide za izgradnju i održavanje filtera industrijskih gasova. I to sve da bude pod državnom kontrolom, ne da bude opštinsko ili ovo ili ono. To je državna firma koja finansira, a taj investitor ili opština isplaćuje taj trošak u realnu cenu, ne bez kamate, bez toga, za amortizacioni period. Proizvođač kaže 30 godina, za 30 godina ćeš isplatiti to, i onda će država ponovo kupiti nova, ako ne održava ili se pojavi nova tehnologija, ažurirat će i inovirati sva postrojenja. Idemo dalje. To je predlog. Postoji i taj zakon, ta dva zakona su predviđena. I jedna trećina je predviđena, znači 700 miliona dolara je realizovan, postoji usvojen model za, znači, 33%, od 33% koncesionih naknada, jedna trećina, znači 11% ide za povećanje plata, zarada, ne plata, zarada medicinskim radnicima. 11% za povećanje zarada nastavnicima. Da. I 11% ide za povećanje subvencije poljoprivrednicima. Znači, to je grubo po 230 miliona dolara bi ove godine poljoprivrednici imali veće subvencije ili bi prosvetari imali veće plate kad se to raspodeli, ili lekari, medicinari veće za 230 miliona dolara bi imali veće zarade od koncesionih naknada. Bez zdravstva, školstva i poljoprivrede nema nam života, jel tako? U to se... Sve to zvuči kao jedan dobar model, ali sad... To je predloženo, neće da ga usvoji. Ja mislim da je sad isklonjen sa dnevnog reda saziv nove skupštine. A šta sprečava to usvajanje? Dobra volja, ovo što kažu, politička volja. A nema nešto do terenskih uslova? Kakvih terenskih uslova? Znači, može da se sprovede, da nema tu, sad, mislim, vrlo je idealno, jel? Pa nije idealno, ja mislim da je realno. Sa svim ljudima sa kojima sam pričao o tom modelu i to kad sam im objasnio, kaže, to je realno. Nema drugih prepreka osim političke volje da bude usvojeno u Skupštini Srbije i da se krene u realizaciju odmah, ne za 5 godina. Mi donesemo zakone, pa realizacija kreće za 5 godina, ne, nego juče je trebala da krene realizacija. I, na primer, evo, zaštita životne sredine, koliko ljudi zna da krivični zakonik Srbije od 260. do 275. člana ima zaštitu životne sredine? Krivični zakonik. Interesantno. Niko to ne spominje. I tamo svašta piše, ko odgovara, ko ide u zatvor, kako ide u zatvor, zašto i ovo, ono, na primer, direktor firme, ako ne sprovodi meru države, a mera države je zakon, ide u 5 godina ili 3 godine u zatvor. Zdravo.
Izazovi novog vremena, poput telefona i tableta, mogu uticati na psihomotorički razvoj kod dece. Mladi roditelji često su u dilemi o tome koje je pravo vreme da se dete upozna sa novim tehnologijama. O tome savet svakako treba zatražiti od stručnjaka, ne na društvenim mrežama, smatra gošća našeg otvorenog ekrana. Definitivno, meni ako treba savjet o lepoti, ja tražim savjet o lepoti od nekoga ko se time bavi. Ne tražim savjet o vaspitanju i stvarno mislim da je potrebno da mladi roditelji malo se više osveste i da paze gde čitaju i pronalaze informacije o vaspitanju i podizanju dece. Moderni mit o maminih 5 minuta za sebe tokom kojih će se dete zanimati nečim drugim samo je mit, kaže Marković, naročito zato što se to vreme kupuje davanjem telefona detetu i što to nikada nije samo 5 minuta. Zato što slobodno možete potražiti na internetu snimke kako dete reaguje kada mu se uskrati telefon, to izgleda kao potpuno skidanje sa nekih narkotika. Znači, deca potpuno gube se, padaju u trans, zato što taj svetleći ekran je, on njima izaziva, on njima budi, daje im tu dozu dopamina koja mu je potrebna i kada to naglo prestaje, nastaje potpuni haos. U današnje vreme postaje trend pojava da nad svojim detetom roditelji gube kontrolu koja je vrlo važna u njihovom razvoju i vaspitanju, upozorila je Marković. Znači, mi imamo danas kao neke male gospodare koji kontrolišu naše vreme. Podizanje deteta ne bi trebalo da bude toliko teško. Ja ne znam zašto je to postalo toliko opterećujuće i onda kada dete plače i traži nešto, šta se dešava? Evo, dajemo još, kupujemo još. Deca, naročito u ranom uzrastu, moraju da imaju kontakt sa realnošću i roditelji treba da im omoguće takvu vrstu stimulacije koju će dobiti kroz igru i razgovor, čime će izbeći zavisnost koju im donose boje i zvuci sa elektronskih uređaja, a koja kasnije može dovesti do niza problema i poremećaja. Mene često roditelji pitaju i kad ih ja pitam da li daju detetu telefon i u kojoj meri, koji je to vremenski opseg, jer ne mogu ni ja da budem sad kao da sam pala sa Marsa, to što se meni to ne dopada i moje dete zaista nije imalo kontakt sa telefonom. Moje dete kada vidi telefon na stolu, a da nije moj, ono donosi do prijatelja mog ili šta god, ne koristi, ne zna. Ukoliko se pogledamo neki snimak na kom se nalazi ona, to je u redu, ali ukoliko već roditelji smatraju da je potrebno, zato što da bi bili u korak sa trendovima, jer to je nešto što su meni objašnjavali ranije pre nego što sam imala dete, da je važno da mi dete bude uključeno, zato što sutra će to koristiti. Ja sam rekla u redu, ali u nekom uzrastu da. Koristimo i mi, iako smo se sa tim uređajima sreli u srednjoj školi prvi put, recimo. Pa da, danas je to mnogo, mnogo ranije. U redu mi je da dete koje krene u školu, pa da ima telefon, da može da se javi roditelju, to mi je u redu. Satić, smartić, šta god, ali da koristi aktivno, da provodi vreme na YouTube-u, gde može da, i sad taj kontrola što postoji, da se to može, da se može kontrolisati sadržaj kojim pristupaju, to opet i dalje nije dobro. Te boje i ti zvukovi koji izlaze, oni ne daju pravi uvid u svijet koji je realan. Oni moraju da imaju kontakt sa realnim materijalima. E sad, upravo to što ih stimuliše iz realnog svijeta, zvukovi. Muzika koja dolazi možda sa nekog instrumenta, a ne sa telefona. Bajka koja se čita, a ne recimo... Majka koja priča. Da, i tako dalje i to mi slično. Koliko je važno u stvari pozabaviti se tim nekim elementima? Ono što je isto važno, da se sad roditelji ne uplaše, nije bitno da sad to bude konstantna stimulacija, da dete mora konstantno da bude roditelj oko njega, da mu sačita bajku, da se slažu koske, znači oni moraju da nauče sami da se igraju. Na kraju večeri da mama čita priču, to je u redu, da nekad dete čita roditelju priču, ne mama, naravno i tata. Da se dete samo upoznaje sa tim materijalima. Znači, nije potrebno po ceo dan sad dečiju glavu opterećivati sa svim i svačim. Ima vremena. Ali
kažem, najpraktičniji primer, taj mali pasulj koji deluje kao da je opasan i obična kutija sa rupicom, ubacivanje predmeta. To je njima toliko zabavno. Udaranje po loncima i otvaranje poklopaca. Probušiti bilo kakvu rupicu i bacivanje predmeta, izvlačenje. Kad leže, kad su još bebe, okačiti različite predmete oko njih, da ih dohvate, da razvijaju ruke, da razvijaju, jačaju mišiće, to je sve vrlo važno, važno za njih. 5 do 20 minuta dnevno neke konkretne stimulacije, to konkretnog usmerenog rada, će njih negde stimulisati dalje da oni sami istražuju prostor i da sami smišljaju svoje igre, naravno kasnije kad budu krenuli kroz prostor, kada se osposobe motoričke da se kreću. E sad, mi smo nekako ovdje akcent stavili na tu potencijalne probleme, ali često čujem od ljudi koji rade sa decom i onu rečenicu, ma deca su sjajna, deca su super, kako su nam realno, jeli? Deca, vi svakodnevno radite s njima, pitanje je čime vas iznenade, čime vas oduševe, evo. Ja imam tu sreću što sarađujem sa porodicama koje su i tekako uključene u vaspitanje svoje dece, uključuju ih u razne aktivnosti, prate njihov razvoj, tako da samim tim kod mene dolaze deca koja ostvaruju izvanredne neka postignuća za svoj maleni uzrast. Ono što mi je iznenađujuće jeste da, kažem, tom ranom stimulacijom i konkretnim usmerenim aktivnostima, kad im se pažnja negde iskristališe, kada uspem da ih dobijem, tako da kažem, na nekim aktivnostima, da to traje, jer njihova pažnja je stvarno kratkog intenziteta, ali da neka aktivnost može da traje za početak minut, da mi posle nekoliko, da kažem, tretmana, to nisu tretmani, nego posle nekoliko radionica, dolazimo do toga da njima to nije dovoljno, da žele još. To je sjajno. A to se može dobiti vrlo, vrlo kratkim vremenskim periodom. I primijetila sam u radu da deca koja dolaze na duže vrijeme na različite radionice, da li su kreativni, da li su za razvoj pažnje, da oni u prostoru sami jedi sa drugima od tanjira i čaša i konopca pravi svoju igru. To mi je bilo baš fantastično. Što znači da je urodilo plodom, jer da ih je, znači, nekoliko predmeta, kao mi kad smo se igrali. Znači, imaginacija. Imaginacija, da. Kao mi što smo se igrali. Ko je nas zabavljao, ko je nam osmišljavao, imali smo zid i loptu i učimo da brojimo, učimo u ostalom kako, šta je lopta, šta je zid, šta će da se desi, uzrok posledica. To je nešto što danas toga baš nedostaje. Malo zakoni fizike, malo, svega. A kakvi su roditelji, da li vas oni iznenade? Pa moram da kažem da ima svega, stvarno. Sarađivala sam se decom školskog uzrasta, sada sam se usmerila definitivno na predškolski rad sa decom od 2 do 7 godina, to mi je nešto što to polje me više zanima, jer mislim da se tu može mnogo više uraditi, jer ovo u osnovnoj školi već dobijamo negde formirana bića i onda kao da se negde više nosimo sa nekim posledicama, koje su danas baš stvarno katastrofa s ovim silnim nekim popuštanjem i silnim nekim promenama u obrazovnom sistemu. A sa decom mlađeg uzrasta i tekako može dosta toga da se uradi. Dopada mi se kada uspijem do roditelja da doprem da smo mi tim. Znači sve što sarađujemo. Ja sam nešto primijetila, voljela bih da obratite pažnju na to kod kuće. Možda biste mogli pojačano da radite na ovom polju i da roditelj na to reaguje otvoreno. To mi je nešto što mi je definitivno jedan prelep primjer u praksi. Naravno, ja sam od toga dosta dolazila jer je to jedna jako vrlo osjetljiva tema kada je u pitanju dete, kako nekome uputiti povratnu informaciju ukoliko se primijeti da nešto izlazi iz nekog okvira normalnog. Grubo rečeno normalno, mislim šta je normalno, nešto što je prihvatljivo ponašanje, na primjer. Mislim da nisu svi toliko spremni i odrasli da prihvate da je nešto nije po volji. Ono što je važno jeste da deca koja pohađaju neki određeni program, da li idu u redovnu vrtić ili dolaze na radionice ili na sportić, da moraju da prihvate neka pravila ponašanja, kako će se ponašaju u grupi, da moraju da čekaju svoj red i sve ostalo što podrazumeva rad u grupi generalno, da oni to negde prihvate ukoliko dete, na primjer, nije ispoštovalo te norme, da se to na tome stvarno poradi.
ta vrsta, kad bi se to ostvarilo, saradnja između stručnog lica i roditelja, mislim da bi bilo mnogo, mnogo lakše. Danas mi se čini, pogotovo na nivou škola, da smo se nekako kao otuđili jedni od drugih, kao da mi nešto želimo loše, ne daj Bože, nekom detetu, da mi grešimo u procenama. Nekako smo stavljeni baš kao na sud, sve to što smo mi učili, kao da to može da se stavi po strani, nekako kao da moramo da se prilagođavamo svakom i detetu i roditelju, što realno nije moguće. A ima li onoga, verujem da je to u školama se više primeti, ali možda i kod dece predškolskog uzrasta, ima li onoga da roditelji pokušavaju da kroz njih ostvare neke svoje neostvarene želje ili ambicije i tako? Ono što je isto, mi moramo da pratimo trendove. To sam primetila, da mi moramo da pratimo trendove, kao da nam malo fali nekog zdravog razuma. Eto tako, kad moram tako da kažem, da danas je toliko aktivnosti u našem gradu ili u našoj okolini, i sportić, i ples, i jezik, to je previše. Ja uvek savjetujem roditelje, sportić je potreban, crtica obavezan, zato što uključuje celo telo, motorički razvoj je vrlo važan, za razvoj mozga, sutra za funkcionisanje u svetu i generalno i učenje malo tih pravila i šta je fair igra, sportić je sjajan, ali isto tako od neke treće, četvrte godine, kada to već ima nekog smisla, kada dete može samo i da ostane, jer to je dosta i bučna aktivnost i nije baš ni prijatna deci na tom malom uzrastu. Znači, vrtić, sportić i još nešto. I još nešto. Ali to nešto bi bilo lepo da trebalo bi da bi roditelji razvijaju taj neki odnos. Ja, na primjer, sam za taj otvoren odnos sa detetom. Da se sa njim priča i da se ono uvažava. Nisam pristalica modernih principa u vaspitanju, ali taj moment da ja uvažavam moje dete i njegove potrebe. Znači, ako moje dete voli da... Ne da ono odluči. Ne da odluči. Možda ima dva izbora, pa da se dogovore. Da odluči između dva. Ali ako moje dete lepo peva i voli da peva, hajde da ga usmerimo na to, a ne da sad svira klavir, jer ja nisam. Čini mi se da ima dosta tih momenata, da sad da pravimo od njih kao, da previše trpamo u njihove male glave, a na kraju dana oni ipak žele nas. Eto, to je. Šta na kraju dana? Na kraju dana im trebamo mi. Na kraju dana im treba taj moment, jer mi previše radimo i stvarno je to tačno. Mi radimo po ceo dan, onda trčimo, pa trči baka po dadilja, kogod, po dete u vrtić. Pa onda idemo na aktivnost, pa idemo na drugu aktivnost. Kad dođemo na brzinu, idemo da se kupamo večeramo, da spavamo, sutra ponovo neka aktivnost. Znači, malo da usporimo, da zaboravimo, da dođe vikend, da spakujemo se, idemo na piknik, da se to ne reši sa još jednom skupom igračkom, jednim skupom rođendanom, nego da mi budemo zajedno, porodica, da provodimo vreme, da se slušamo, da gledamo zajedno film, ma šta god, toliko zajedničkih aktivnosti može da se sprovede. To je ono što njima fali, jer često u radu mi se desi da dete neko vreme odličnu saradnju imamo i da jednom momentu dođe do prezasićenja, baš zato što je previše aktivnosti, što mu fale roditelji, što previše je svega. I mi smo u previše aktivnosti, kamo li oni? Da, i sad više puta ste upotrebili to gruba motorika, fina motorika i ostalo. Dete zapravo treba da skače, da trči, da, jel, evo sad leto je, da uče, da plivaju, da ostalo. I najbolje da su napolju. To je značajno za šta u budućnosti? Kad usvoji, jel' se, sve to, evo, znači, kad odraste, to ćemo koristiti za šta? Koristit ćemo za celokupno funkcionisanje u životu. Danas primećujem da pre par godina, kada sam stvari napravila neko preusmerenje u svom radu, baš zbog toga što držim razne kreativne radionice za decu, i onda primećujem da oni, na primjer, ne znaju da drže lepo ispravnu olovku ili da ne znaju gdje je leva desna strana, da ne mogu da pređu središnju liniju tijela, znači da koriste obe strane u isto vreme, što je baš strašno, jer kad uporedim nas, šta smo mi radili, kako smo bili napolje, kako smo trčali, padali, povređivali se, skakali, prevrtali se, kolut napred, kolut nazad, lastiš koji je vrlo važan isto za razvoj,
Toga danas nema i onda dalje pravimo decu koja ne obavljaju samostalno svoje aktivnosti, koje ne znaju gde su im. Gde su im stvari, gde spakuju sami svoje stvari, ne znaju za red, raspored, disciplinu. To sve dalje povlači velike posledice, jer to je posle, kako se nije usvojilo na vreme, prvih od 2 do 7 godina je stvarno vrlo važan period za njihov celokupan razvoj, jer što se tad uradi, njihov mozak se razvija duplo brže i duplo jače nego naš odrasli mozak, koju onu količinu i reči i svega usvoje za tako kratko vreme. Zato treba iskoristiti taj period što više. E sad, imamo, zapravo daje se negde šansa deci da vrlo rano kreću i sa učenjem stranih jezika. Imamo i bilingvalne dece, što je onako, je li dobra okolnost kad se desi da može. Da li su takva deca u blagoj prednosti? Evo, kako to izgleda kad su u grupi sa drugima? Sad već, s obzirom na iskustvo, mogu da prepoznam kada dođe novo dete u grupu da vidim da li je već pohađalo neke programe, da li je učestvovalo u nekim drugim aktivnostima. Ta deca su otvorenija za nove. Vrlo su samopouzdanija, već vladaju prostorom, tako da kažem. Već traže neke druge materijale, kao uviđaju neke razlike u odnosu na neki drugi, na primjer, centar gde su bili. Baš sam primetila da ta deca koja su uključena, s kojima se definitivno radi, su mnogo samopouzdanija, a to je danas jako važno, pogotovo za školsku decu, s obzirom na sve ovo što se dešava kada je reč o vršnjačkom nasilju, samopouzdano dete, dete koje ima u ostalom toplinu i podršku od roditelja u svemu i u greškama i u svemu dok uči, to je nešto što ih ojačava za dalje. Za dalje radi. Ja sam primetila konkretno u mom radu, u tim vežbama koje im dajem, da ja ih namerno, a to je stvarno nije bilo nikakav, nisam imala cilja, sam izvukla posle sjajan zaključak. Oni u principu rade individualno, jedan na jedan sa radioničarom, to je sa mnom, neki zadatak. A ostali, da mi ne bi pravili sad buku, ja ih stavim sa mnom da oni sede da gledaju dok neko radi zadatak. I onda razmišljam kako mi, kada se stavimo, sad, na primjer, i vi i ja sedimo ovde i osjećamo verovatno neku kao, neko bi možda imao još veću tremu, oni to nemaju. I onda razmišljam kako je to sjajno, jer možda, naravno, sad to ne mogu da zaključim, jer potrebno da oni krenu u školu, da se još malo više osposobe i neke, ne znam, neke druge aktivnosti, na primjer, dramske ili muzičke, pa da krenu negde da nastupaju javno, baš me zanima da li će to uticati na njihove javne nastupe. Jer mi se čini da na tom uzrastu ne postoji taj moment kao sad nekog stida, nema blama. Ako radim, grešim, padam, to je to. Idemo dalje. Zato je naravno važno kako će odreagovati odrasla osoba i kako će odreagovati druga deca, ali zato je pedagog tu da tu situaciju napravi vrlo komfortno, da nije strašno, učimo, idemo ponovo, hajde opet. I to je nešto fantastično. E sad, spomenuli ste i fer igru i takmičarski duh. Nažalost, kod starije dece školskog uzrasta to je postalo nešto onako malo ratoborno, pa se znaju da se zamrze zbog toga što je neko bolji. Kako sad to napraviti na vreme, a da se podstiče u pravom smislu, da prihvatamo tuđe uspehe? Na kraju, i da ne mora svako biti najbolji. Tako, ali to se zavisi od roditelja. Nema 6 zlatnih medalja za sve. Tako, to se zavisi od roditelja. Postoje deca koja teško podnose poraz. Ja sam jako pristalica takmičarskih igara, zato što ja sam jako pristalica frustracije koja užasno zvuči u našim, ja znam kad sam razgovarala sa ljudima, odmah kreće neka negativna reakcija, jer kod nas je sve što je usmereno na decu mora da bude nekako kao, mora da bude plišano, mora da bude upakovano i sve je to nastalo iz nekog, iz neke lepe namere. Kod nas je sve nešto, i sve je u svijetu nastalo iz neke lepe humanističke, humane namere, da mi nešto napravimo lepo, da mi dete zaštitimo. Niko dete neće maltretirati. Frustracija je zdrava. Frustracija je zdrav odgovor organizma. Ja, ti sad nešto ne možeš. Ti sad nešto ne možeš. Ja kao odrasla osoba koja tebe ovde nešto učim, ja sam autoritet, mene zanima dok li će da seže tvoje nezadovoljstvo time što ti nećeš da dobiješ. I ti možeš da budeš nezadovoljen, ali ti nećeš dobiti to.
bacanje stvari, histerija, urlikanje i slično nije dozvoljeno. Ne mogu ja to da promenim, ali sam primijetila i u radu sa takvom decom da oni itekako vole autoritet. Itekako vole autoritet, ali negde se verovatno to prođe, pa svi mi smo se mi ponašali na određen način ako to prolazi. Frustracija je zdrava i detetu treba razvijati toleranciju na frustraciju sa tim situacijama kako takmičarske igre su sjajne. U Novom Sadu će od septembra za 10% poskupiti deo komunalnih usluga, voda, kanalizacija, odnošenje smeća, sahranjivanje, pijačarina i usluge zoohigijene. Kažu nije mnogo, čuj nije mnogo, mnogo je. Ako neko ima četvoročlanu porodicu, pogotovo sad, kad ima dva đaka, neka samo imaju u kući, njih dvoje, ako možda jedno radi na minimalcu, drugo, plate stan, plate ostale režije, plate struju, Boga mi je, svaki dinar njima skup i veliki. Ne znam ja kako se ova deca današnje bore i ovaj narod kako se bori sa svim tim. Kad čujem koliko su ti stanovi, koliko su stanarine, koliki su troškovi, to je stvarno, stvarno treba izgurati. A plate baš ne znam koliko isprate sve to. Novo poskupljenje komunalija u Novom Sadu biće treće za 3 godine. Nije to samo na godišnjem nivou. Ide to od 5%, 2%, 3%, 10% kad kažu. Ali to se svaki put povećava da mi ni ne osetimo i ne znamo kad. Evo, televizija koju, RTS, sad mi kao gledamo RTS, plaćamo ga kablovska. Plaćamo kablovsku, plaćamo tu RTS, znači moramo i posebno da ga platimo. A šta mi koji ni ne gledamo RTS? Šta oni koji uopšte ne gledaju televiziju, imaju priključak za struju i moraju da ga plate? Mislim, to su sve neke nebuloze koje kod nas prolaze, za koje su neki vikali čim dođu na vlast, ukinuće, neće toga biti. Međutim, evo sad lijepo podižu cenu, to je sad već 350 dinara. Malo po malo i živeti je sve skuplje, pa građani gledaju da uštede i pri kupovini osnovnih potrepština, kaže Mirković. Gledam da šta je najjeftinije, da li je ovo baš ili je ne znam naš, čije šta je, da li je malo jeftinije, da li je ulje 135 ili je ulje 150, 170, pa kupit ću ovo od 135 ili nema veze, sve je to isto ulje, računa se. Samo je jeftinije, pa uštedim ovde 30 dinara, ovde 50, ovde ću 100 i ajde mogu da kupim nešto što je osnovno što... prodavnica ko prodavnica, oni gledaju svoje, naravno, koji svako gleda svoje interese, onda objave akcija 2 dana za penzionere, 10% popusta, onda penzioneri siroti misle da će moći da kupe za cijelu godinu, pa požure u prodavnicu za ti 10%, ne bi li nešto kupili, a nema to šta da se kupi, uštedeće 200-300 dinara i to je to. Povećanja penzija ne mogu da isprate poskupljenja, kaže Mirković, naročito u situaciji kada su ta povećanja procentualno ista i za primaoce najnižih, koji spadaju u ugrožene kategorije stanovništva, kao i za one penzionere čija su primanja veća od prosečne zarade u Srbiji. Evo moram da se nasmejim. Mislim, jednostavno moram. Pogotovo kad sam čula najavu, rastu penzije nikad veće bile nisu, nikad veće neće biti, idu čak, neće biti 10, bit će čak 11%. Pa majko moja, pa šta to znači? Znači, meni koja ima penziju minimalnu invalidsku, evo, ma invalidska penzija je 25.000 i nešto. Znači, ja sam pod ugroženima. Ja se vodim kao socijalno ugrožena. I sad ću ja dobiti 2.500. Neki tamo imaju 150, 180 hiljada penziju i on kad dobije tih 10%, on je dobio moju penziju. Samo na povećanju, u principu. Nikada, ali svaki put to kažem i moram i sad da kažem, to povećanje penzija svima isto. Nije normalno. Ja znam, ja sam slušala da su, evo sad, pa da, prošle godine u Hrvatskoj je bilo povećanje penzije, ali oni što imaju, na primjer, ajde kod njih ti, ajde 200 eura, on je dobio 50 eura. Onaj što ima 300 eura, on je dobio 20 eura. Onaj što ima 500 eura, dobio 10 eura. Mislim, nije se išlo da dobiju svi isto, linearno, ne. Daj onome što ima najmanje.
kad će, kaže, stiće, penzije će biti ne znam koliko, prosečna penzija. Prosečna penzija nije normalna, prosečna plata nije normalna. A sad bi vam odgovorili, ali ja sam svoju penziju zaradio, dobro, život sve to na visokoj stoji. Plati. Sve to stoji, nikomu ne brani. Pa jel ovi ljudi što dobiju sada, što su radili 40 godina, ali nisu imali sreću da rade u takvim nekim firmama državnim, da imaju platu od 100.000. Oni imaju 30, 35.000 penziju. 60, 65 godina imaju života, 40 i kusur godina radnog staža i dobije 35.000. Pa je to normalno? Šta je on radio 40 godina? Gledao, a ta je radio. Ti ljudi su radili, verovatno, poslove teže. Nisu sedeli u kancelariji, nisu mudrovali, nisu bili intelektualci. Oni imaju veće profesori, ne znam ko oni imaju, bankari. Imate li vi utisak da se penzioneri na konto tih povećanja, da se malo manipuliše? Malo više, malo više. To kad se kaže onako, penzioneri će imati povećanje penzija, nećemo i zaboraviti, mi mislimo na njih, dobit će 10%. I sad penzioneri to, jao, vidiš, dobit ćemo 10%, pa to je toliko, vidi, opet, ajde, imat ću 2.000 više ili 2.500. Pa super, vidiš, misli na nas. Ma ko misli na nas? Ko? To nije mišljenje. Ako ima čovek 25-6.000 penziju, ja imam invalidsku, ona je radio, ima 35, pa sa 40 godina staža. Pa nije zaslužio da te penzije i te ljude prvo se ispoštuje. Ja ne znam koliko siromašnih u našoj zemlji ima. Evo, danas sam slučajno samo prolazu videla ljudi koji su na ulici. Da, a pitanje je šta je danas siromaštvo, ali jesmo mi na... Ne, mi smo najbogatiji. Mi smo gigant, mi smo kvantnom skoku, samo ne znam ko skače i ko je u tom skoku. Ja znam da su penzioneri i stojim iza toga. Ugroženi penzioneri koji imaju ispod... Minimum, evo, 50.000. Svi ispod 50.000 su ugroženi. Oni sa 40, malo manje, ovi s 30, a ovi kao ja, od 25, 6, i oni koji imaju, čak i oni koji imaju manje. Kako da prežive sve ovo? Evo ga, 10% penzije, 10% komunalije. Sutra će biti 10% struja, pa će biti 15% gaz. I gde je to povećanje penzije? Nema ga, to je već pojelo. Dok ne bude 1. januar, nama će to već sve pojesti. Gotovo. Čini mi se da smo leti malo opušteniji, pa stigne se otići i na odmor, bar tu negde u Srbiji, ili možda na neko primorje ko je uspeo da uštedi. Ko može? Ili do Banje. Da, ja sam već imao. Imamo li pravo na odmor, iako su... poskupljenja najavljena, mislim, nekako... Ma imamo mi pravo na odmor, sad kako se ko snađe, nama to pravo niko ne može uzeti. Šta je prioritet, gde će potrošiti pare, da? Šta, ko može da uradi, taj će da uradi. Ja sam imala sreću da imam takve drugarice, prijateljice koje su krenule u Banju, pa me nazvale, pa pitale, Mirka, možeš ti nas voziti u Banju, mi tebi platimo gorivo, budemo tamo 3-4 dana i družimo se i odmorimo se. Mogu, kako, neću moći. Doravno, ja sama ne bi mogla otići. Sreće, pa je to u Republici Srpskoj, pa je to jeftiniji smeštaj, pa je mene koštao ta 3 dana 3.000 i super. Znači, udružite se u zajednicu, jedna leteća komuna na izletu. Ne vredi, sreće, imamo veći auto, pa nas više može stati, pa možemo sve da podelimo. Ne znam kako bi, mislim, ja to je što sam otišla sad na tu Banju, malo da mozak odmorim posle svega što se izdešavalo. Još uvek sam ja pod pritiscima, pod svemu, što još nije ništa gotovo, sve posle niće, još to je status quo, čekam da se sve reši, nije mi dobro, u principu falila mi je ta, 3-4 dana su mi došla kao nekome, 3 nedelje. Ali centar Petrovaradin radi i to je... Nema nam druge, nema nam druge, moramo. Evo sad kad sam išla ovam, objavila sam nekome nazvu i pitao da li znam zašto Alibegovac nema vode. Joj, gledam, nemam pojma ni da nemaju vode. Rekao, ali vi nemate uopšte vode ili kako? Kaže, nemamo vode. Pa s obzirom da ja znam da isprate ljudi i oni koji treba i koji ne treba isprate emisiju, evo da pitam njih ako oni znaju da vide šta se dešava, zašto Alibegovac nema vode? Da li je to deo Alibegovca ili ceo Alibegovac?
ali nesvatljivo mi je da nemaju vode. Letni period, pa zna biti slabiji pritisak? Nije samo u pritisku, meni se čini da oni imaju. Oni imaju, izgleda, konstantno taj problem. Mi smo malo ovde u Revnici, ali sad onako čim je 50 metara veća nadmorska visina, eto problema sa pritiskom. Ja hvala Bogu, nemam problem. Ja sam na visini, kod mene su visinske promene. Ja imam i vode i svega, imam sam da još imam i sve da mogu da platim. Eto, sad sam, evo, ja sam sad dobila račun dana za komunalije, 1200 dinara ja sama, pa super. Znam izde četvoročlana porodica koliko bi. Ne znam ovo i vrni da pitam. Njih je šestoro. Četvoro deci i njih dvoje. Dvoje će sad u školu. Znači, ja ne smem ni da pitam. Samo sam rekla, nijotkog mi ništa ne treba, ali nemojte tražiti od mene, jer nemam šta dati. Ali, evo, da spominjemo i primere drugih, kad pričate sa prijateljima, šta imate kao utisak ili zaključak? Kuda idu naši turisti? Crna Gora, Grčka nekako, ali najposećanije destinacije. I tamo je, kažu, poskupelo. Evo, juče mi je bila prijateljica koja je bila u Crnoj Gori, u Budvi, radila. Mesec i po dana je bila tamo, radila i kaže, ono je strašno. Ono, Budva, ja znam, nekad smo mi išli, to je bilo ono normalno meni. Ali ovo sad, kaže, katastrofa. Ležaljke od 50 eura pa nadalje. Hrana 100 grama, ne znam, neke budimske, ne znam čega, 10 i nešto eura. Majko rođena, pa oni su tek poludeli. Kaže da je prodavnica ovde, ništa, kaže, veliko, nismo kupili, 100 i nešto eura, kaže, otišla. Nemam pojma, kaže, na šta. Jako im je sad skupo. Ako birate Budvu kao destinaciju, ako odete u Meljine, možda prođete... Možda i nešto malo manje. Da, ja sam išla kad god i u Meljine. I tamo mi je baš lijepo bilo. Baš mi je lijepo. Ja sam nekako, mislim da je Grčka još uvek najpristupačnija. Mislim, ko može da ode, kad sam mogla, išla sam. Nije to, Bog zna koliko, 800 kilometara. Ja sam to za 8 sati, 9 prešla. Kupala se već posle toga i nije skupo. I nije. Meni su cene tamo bile otprilike kao i ovde. Znači, nije nekad da se nosi i to što kažu... I to je razlog zašto se i bira kao najčešća turistička destinacija i što posebno, jel, u tim nekim delovima na Halkidikiju i okolo ima najviše Srba kao turista. Da, pa ja sam bila u Leptokari, eto, tu sam bila i bilo mi je fantastično. Mislim, stvarno, prodavnica do prodavnica, tamo isto ima Lidl, ima ovo, ima ono. Kao i kod nas možda se nađe i jeftinije, s tim što je po meni tamo sve kvalitetnije. U tom istom Lidlu je kvalitetnija hrana, veći je izbor nego ovaj naš ovde, što je otvaraju 6 komada, ali ništa u njima nema. To je kad u Parizu, bili ste i u Švajcarskoj. Bila sam i u Nemačkoj, tek tamo, pa ne može da se poredi uopšte. Ne može da se uporedi. Jedna obična čokolada iz Nemačke kupljena tamo i kupljena ovde, Milka, nema i veze s mozgom. Moja deca to kažu, mislim, ja nema šta da im čitam. Ovo je bolje nego ovo. Znači, mi smo negde onako pri dnu, bitno je da oni mogu da prodaju, a nama sve što je jeftinije, mi ćemo da trčimo, da kupujemo. Veća cena, niži kvalitet, to je ono što... A koliko para, toliko muzike. Ne možemo mi očekivati, pile prodaju za 200 dinara, pobiše se za to pile sutra dan u frižideru po zelenelu. Mislim. To je taj kvalitet, ali ljudi misle sad možda kupi za ceo život. Ne može, ne može. Više će posle baciti nego što će uštedeti. Uštedili se pravljenjem zimnice, evo, kad se vrati ova, što ja rekoh, u najavi poslednja smena turista, čini mi se krenuće sa ajvarima i ostalo, da. Kako sam videla cene i kako ovi što su nekad stavljali naveliko, sad stavljaju vrlo malo. Cena povrća i svega toga što ide u zimnicu, neće ni to baš biti tako. Kao što nije bilo ni od džemova, nešto posebno, što kuvaju se pekmezi od ovog godina, slabo se to kuvalo. Em nešto nije bilo, em su cene bile visoke, paprika najjeftinija što sam videla, ne znam nigde, ono što ljudi peku, crvena pa 100 dinara kilogram, a i više je ovde kod nas u Novom Sadu. Ne znam baš kako će se to praviti ove godine. Svake godine sve manje i manje čini se meni da ima zimnice. Nekako se to manje, više mi se isplati kupiti teglu jednu, koliko ću je pojesti, pa ću je jesti kad budem tela. A šta kažu komšinice, prijateljice i ostalo, kad se isplati? Slabo im se isplati. Slabo im se isplati.
Mislim, ajde, oni koji imaju veliku porodicu, ali... Mislim, imam neke navike u smislu, bar znam šta sam stavila u tegle, jel, to je... Da, znaš, ide krastavac, ide paprika, peče se paprika, stavlja se tušija, stavlja se ovo, to je nešto, ona, cvekla, još ona najjeftinija, može karfiol. Evo sad sam čuo, 400 dinara, ja mislim, kilogram karfiola. Pa da li je to normalno? Pa ko će to da stavlja u zimnicu, ko će to da stavlja uopšte? 400 dinara, pola kile mesa. Meso je 800, 900, 1000, ne znam ni ja, kažu sniženje, 900 i nešto dinara. Akcija, kilogram mesa, 900 dinara. Pa koliko je prava cena onda, 1200? Sad i pitanje gde to voće i povrće uspeva i mi imamo plodna zemljišta... Kao da nemamo. Ali eto, neka od tih plodnih prostranstava bi mogla uskoro postati rudnik. Vrlo, vrlo plodna. I to je ono čega se, da, čega se ljudi pribojavaju. Kad govorimo o tim egzistencijalnim temama, možda nije sad baš najbolje ovaj primjer da sa zimnice pređemo odmah i na ove ozbiljnije teme, ali negde ima veze. Potencijalno rudarenje litijuma i bora stvarno duboko zabrinjava građane, jer to jeste egzistencijalno pitanje. Povedene su mnoge diskusije, nekako čini mi se da nema uverljivog odgovora. Kako to sad utiče na građane? Ispratili ste, bili ste, čini mi se da... Bila sam, da, naravno, ja sam bila na protestu, da sam mogla, otešla bi u Beograd, ali jednostavno ne mogu. Ne mogu iz svojih zdravstvenih razloga, ne smijem da idem u tu gužvu i nisam smela. Kako? Ja ne razumem kao prvo. Narod ne mora da bude školovan, da zna sve, da zna tehnologiju, da zna ovo, da zna... Ne mora. Ali neko ko je iz te branše treba da izađe pred taj narod, ne može da kaže ne, to nije opasno, nije ovo, nije ono, to je manje opasno nego, ne znam, kopanje olova ili ne znam čega. Narod ne zna. I dovoljno je, naravno, s obzirom da smo mi već isprepadani sa svim i svačim, i sa ratovima, i sa covidima, i sa zarazama, koje kakvim epidemijama, ovo je došlo kao ono šlag na tortu. Ne treba da mislimo da to što je od nas udaljeno 150-200 km, da to nije naš problem. I ovde jeste. Ja imam 5 unučadi, od 3 do 18 godina. Meni neće to možda biti problem, neću možda biti tu, ali ova deca i vi treba da rastete. Što, neki misle, to je tamo, neće biti kod nas, oće. Nije. Sve što bude na jednom kraju, pokucat će na kapiju i ovde. Slušam, ako bude štetno, neće se kopati. Ako neko kaže da to ima problema, da je opasno po zdravlje, garantuje, neće se kopati. Aman, pa tad kad će se potpisivalo to, pa prvo je to trebalo da se zna. Hoće li biti štetno ili neće biti štetno, pa onda otići tamo i udariti paraf. A ne, prvo ćemo potpisati, pa sad ćemo da idemo po selima i po mestima, da mi pričamo s narodom, hoće li to biti štetno? Narod nema pojma. Sa šta mu on kaže, je li bilo kome? Mislim, zna se o čemu i o kome priča. Mislim, ja nisam neko ko uvija. Ići ćemo sad od sela do sela, pa ćemo mi pričati kako to nije štetno, kako ćemo mi to ispitivati. 2 godine se neće kopati. Što to nije već sve ispitano, ako je planirano da se to uradi? A jeste planirano.